Po prvi put u Nišu organizovana je manifestacija gljiva koja je okupila veliki broj ljubitelja pečuraka i različita udruženja. Posetioci su mogli da probaju i prvi put čorbu od 100 vrsta gljiva. Kako kaže Nebojša Stamenović, ova čorba do sada nigde nije bila pripremljena. Stamenović dodaje da se od gljiva može pripremiti i slatko, ali da su dobar dodatak rakiji. Ja nisam čuo da neko spremio čorbu od 100 vrsta gljiva. Evo, Niš je domaćin te čorbe. Ovo je čorba edukativnog karaktera, dakle ljudi mogu da vide izložbu gljiva. Nabrali smo juče, prekjuče preko 80 vrsta gljiva. U ovoj čorbi ima 100 vrsta gljiva koje smo skupljali ove godine. Dakle, ubacili smo po parčece gljive, ali bitno da ima 100 vrsta, da ljudi mogu da vide da ima više od 3 vrste pečuraka koje su jestive. Šta ste još stavili pored pečurka u ovoj čorbi da bi bila ukusna, pošto veoma lepo izgleda? Da, lepo i miriše, da. Pa stavio sam prazi luka, krompira sa zgusnim, malo šagrepcu, malo paškanat, malo celer, malo peršun korenaš, dakle ništa posebno. I pečurke, neke više, neke manje. Naravno, od pečuraka možemo da pravimo i slatko. Ja sam pravio slatko od pečuraka. Pečurke ubacujemo u rakiju isto, izuzetne su rakije. Ubacio sam, napravio sam jednu mešavinu sa ovom amanitom cezarijom. Dakle, to je blagva kneginja ili jajčara, kako je zovu, ali ona vuče još ime i još od Cezara, amanita cezarija. Jer Cezar je davao posle šume komu donese kotaricu tih pečuraka. Evo da čujemo, spomenuli ste, ja sam imala juče prilike da vidim i tu rakiju i to slatko. Kako možemo da napravimo, evo damo savjet onima koji žele, da napravi i rakiju i slatko? Pa, slatko se pravi od svežih gljiva, dakle možemo da doberemo bilo koje. Ja sam pravio slatko od crnih truba, od lističara i od vrganja, mislim posebno sve, od julinog uveta. A za rakiju najbolje se ubace sušene gljive. I onda one puste i rakija dobije jednu nevratnu aromu. Naravno, ako hoćemo da poboljšamo ukus rakije, možemo da ubacimo neko suvo voće. Ja sam ubacio suvo grožđe i ubacio sam ganodermu lucidum, to je kraljica među ljekovitim gljivama. Ona je stvarno ono čudo, zato što razvodnjava krv, sprečava degeneraciju ćelije, jača imunitet, a raste kod nas u našem kraju u hrastovim šumicama. Koliko je dugo potrebno u toj rakiji da stoji pečurka gljiva, da bi eto bio što bolji ukus? Pa ne treba mnogo, to zavisi od temperatura koju staviš nešto, neko tople koju mućiš često, onda vrlo brzo prosti te arome. Evo, spomenuli smo da su gljive, to je pečurke, veoma dobre za naše zdravlje. Zašto su sve dobre? Zašto, evo, savjet, preporuka? Pa dobro su da nam upotpune našu ishranu, da je obogate, oplemene, a imamo i tih lekovitih gljiva, evo, na primjer, čaga, osim Rusije, raste i kod nas na Vlasini. Znači, ja sam je lično brao tako i koristim je, pijem je tako, jer znam koje su te nevidljive mogućnosti tih stvari koje rastu u našem okruženju. Znači, pečurke i biljke. I kao što sam vam rekao, sa nama je Vlada Nada, Niške muzičke scene. Ovo je jako ukusno. Ovu manifestaciju organizuje Gljivarsko društvo Niš. Oni ističu da im je cilj da ova manifestacija narednih godina traje nekoliko dana i da dobije međunarodni karakter. Gljivarsko društvo Niš koje postoje od 2012. godine, okuplja nekih 40 članova. Evo, mi smo suorganizatori, da kažemo, ovog lepog događaja. Ono što smo mi dali doprinos ovoj manifestaciji, to što smo napravili jednu lepu izložbu svežih vrsta gljiva koje smo ovih dana ubrali u okolini Niša. Niš i predeli oko Niša, planine oko Niša su izuzetno bogate gljivama, preko sigurno 2-3 hiljade vrsta. Ono što smo mi sad u ovim vremenskim uslovima, da kažem, našli, mi smo ovde izložili, ima tu jestivih i otrovnih gljiva, negde oko 70 vrsta. Ovu manifestaciju podržao i poznati kuvar Saša Mišić. Mislim da je jako bitno da više i bolje uđe u svest ljudima šta propuštamo ako ne jedemo pečurke češće, šta oni imaju, šta donose. Od uvek se jele pečurke, jako su zdrave, podržavaju imunni sistem i tako dalje. Ali to Neša bolje može da objasni. Lako se sprema. Eto, to je podrška, a svakako Niš, blizini svih tih brda, planina, ima gde da se nađe. Vreme da se vrati na našu trpezu pečurka. Tokom ove manifestacije posetioci su uživali u proizvodima od pečuraka i imali prilike da nauče nešto novo o njima.
Sitna živina, ukrasne ptice, kunići i golubovi samo su deo ovogodišnje izložbe sitnih životinja u Niškoj banji. Na ovogodišnjoj izložbi okupio se veliki broj izlagača iz Niša i drugih gradova Srbije, ali i iz Bugarske i Austrije. Na ovoj izložbi, znači, jednu kolekciju pismonoša, jeste to sportska rasa, s tim što danas, evo, kolege sudije to ocenjaju prema zamišljenom standardu. Znači, ono, tu se gleda, znači, zamišljen oblik tela, struktura perija, odgajivačka nega, znači, ono, mada ovo vreme uopšte pticama nije pogodovalo visoke temperature i kasno i slabo se ove godine ptice uopšte mitare. Da bi neka ptica ili živina učestvovala na izložbi, bitno je da ima kvalitetno perje, kljun i da se pravilno hrani i neguje. Prvo, živina mora da bude u tom standardu koji je propisan, evropskom standardu koji mi pratimo, jednostavno mora da pleni. Prvo, živina za ovakvu izložbu mora da se sredi. Bitna je priprema živine. Ne možete vi jednostavno iz dvorišta ili iz kaveza da uzmete da je donete. Mora da se sredi, da se ako treba da se čupne neko pero, znači se operu noge, kljun, da se namaže, da to sjaji. I onda da dođe sudija, gleda po standardu da li to zadovoljava taj svoj standard i normalno shodno tome daje određene ocene. Ovo je 18. put da se organizuje ova međunarodna izložba. Imamo ukupno 1232 životinje ili eksponata. Od toga 885 imamo golubova, 245 živine i 105 kunića. S tim što imamo i neke ukrasne rase, kao što su fazani ili već patuljaste kozice, ali to ne ulazi u program, takmičarski program, jer se ne ocenjuje, nego dođe kao dekoracija. Za sve posetioci izložba će biti otvorena i sutra do 20 časova u Balon hali u Niškoj banji. Za mlađe od 15 godina ulaz je besplatan, a za sve ostale posetioce 100 dinara. Mala i srednja srpska poljoprivredna gazdinstva unaprijedit će svoju konkurentnost uz podršku novog kredita Svetske banke od 50 miliona dolara, koji je juče odobrio odbor izvršnih direktora ove institucije. Kredit će pomoći vladine napore da se unapredi izlazak na tržište odabranih poljoprivrednih domaćinstava, saopštava Svetska banka. Dodaje se da kroz podršku investicijama u proizvodnju malih i srednjih gazdinstava i u bolji informacioni sistem u poljoprivredi, projekat treba da poveća konkurentnost ovog sektora i da otvara nove ekonomske mogućnosti u seoskim sredinama, dok se zemlja približava članstvu u Evropskoj uniji. Šef kancelarije Svetske banke u Srbiji Steven Ndegva kaže da poljoprivreda ima važnu ulogu u privredi Srbije. Projekat će, kako se navodi, podržati korišćenje poljoprivredne savetodavne službe i savetovališta za vođenje biznisa za poljoprivrednike koji se kvalifikuju za donacije. Cilj je osposobljavanje poljoprivrednih domaćinstava da povećaju efikasnost, izlazak na tržište, da im se omogući pristup kreditima i da se bolje zaštite od rizika.